upozoravam te. Izađite iz učionice. To je matematičarka, ona je luda. Šta ste se ukopali? Kako ste planirali da prepisujete? Ljudi, vaša podrška je veoma važna. Obavezno ostavite like i ne zaboravite komentar. A još nisi pretplaćen na kanal? Onda molim te, pretplati se. Molim te. Prijetno gledanje. Pa šta ćeš da radiš? Već ništa. Zar nećeš ni da pokušaš da je vratiš? Mama stvarno se pretvorila u histeričnu. Pa mi devojke umemo ponekad biti malo A impulsivne. ja treba sve to da trpim. Popričaj sa njom. Umorio sam se da se pravdam pred njom. A ko joj je poklonio cveće? Mogu da pretpostavim, ali ne želim da se mešam. Siguran? Da, mama, siguran sam. Više nismo zajedno. Zdravo. Dalje ću sama da idem. Kuda ste išli? Ruskinja nas je poslala u biblioteku. A da li je nešto pričala o meni? Ruskinja? Ne, mislim na Natašu. Rekla da je potrošila najbolje godine svog djetinjstva na tebe. Da li je ozbiljno? Pa da, još je rekla da uopšte niste pričali sa Kako to tobom. mislite da će ona držati zamenu? Zašto mi javljaju u poslednjem trenutku? Dobar dan, Aleksandra Jurjevna. U razred, brzo, i vi mislite da je normalno tako postupiti posle svega što se desilo? Saša, šta se desilo? Hoćeš li da se miriš sa Natašom? Sve mi je jasno s tobom. Hoćeš li mi odgovoriti na pitanje? Šta hoćeš? Razumeš, ako se ne pomiriš sa njom, ona će se smuvati s nekim drugim. Već se smuvala. Kako misliš? Pa neko je poklonio cveće. A ko? Jesi video? Ne, nisam teo da se mešam u to. I treba, neka se prebaci u drugo odeljenje. I zašto? Zato što je svima ovdje dosadila. Šta ćemo sa matematikom? Bolje da su Germana postavili za starost. A šta imamo iz matematike? Danas imamo kontrolni, zar nisi znao? A Dima sad neće ništa znati, ranije mu je Nataša u svemu pomagala. Ima li neku ideju kako da prepišemo? Možda da sabotiramo čas? Kako to da uradimo? Ne trebate sabotirati čas. Šta? Ja ću vam pomoći sa testom. Kako misliš? Kako da nam pomožeš? Radila sam ga na prošlom času, što znači da znam koja će pitanja Šta biti. je jednom ovo milosrđe prema našem razredu? Danas ja pomažem vama, a sutra ćete vi meni pomoći. Kako ćemo tebi da pomognemo? Ma zaboravite, brige me šta će biti sutra, nam je važno da prepišemo kontrolni. I kako ste mislili da prepisujete? I tebi zdravo. Zašto si se ti dovukla u naš razred? Nisam došla kod tebe. Dima, izvedi svoju devojku. Ona nije moja devojka. Zar još niste stigli da se smuvate? Ja za razliku od nekih ne skačem iz veze u vezu. Ti to sada na mene aludiraš? Pa meni ne poklonjuju cveće iza ćoškova. Znaš li bar kom ih je poklonio? Naslučujem. Pa eto, ako ne znaš, nemoj da izmišljaš, okej? Ne, nije okej. Ako ste rešili ovo da pravite obračun vašeg ljubavnog trougla, danas te zanima. Hvala, Polina. Jesu li odgovori sigurno U tačni? našem razredu skoro svi imaju dobre ocene. Sada će ti Polina pomagati, jel tako? To se tebe više ne tiče. Ja sam zapravo starosta, nadam se da se toga Ti meni sećaš. pretiš? Ja tebe upozoravam. Nataš, ostavi Dimu na miru. Bolje se posveti svojoj školi i svom životu. Čuta ću, glupi debeljko. Ti si debeljka. Hajde svi sednite na mesto, šta stojite? Kada god uđem, kod vas se uvek nešto Aleksandra dešava. Jurjevna, da li vam se nešto desilo? Da, vaš nastavnik matematike se razboleo. A šta je sada bilo? Znači neće biti kontrolnog? Ne, Saša, kontrolni niko nije otkazao. Vi ćete da održite kod nas. Ne, Ako? gore. Nastavnik tehnička? Sofija Andrejevna će vam držati kontrolni. Šta? Šta, nije više toliko zabavno, jel da? Zašto bi ono držalo kod nas taj kontrolni? Pa nju su dalje od našeg razreda. I ja sam pokušavala da istaram pravdu, ali me niko nije čuo. Uglavnom nisam došla da se raspravljam. Želim da vas zamolim da samo sedite mirno na njenom času, inače ako nešto napravite, počet će sukobi. A to nam ne treba, A ja zar ne, šta? Saša? Nadam se da me ceo razred razumeo. Da, sve će biti u redu, Aleksandra Jurjevna. Nataša, ti kao predsjednica odgovaraš za disciplinu. Šta sada opet plašite decu sa mnom? Ne plašim ih, nego ih molim da imaju razumevanje i da vas ne dovode do nervnih slomova. Vaš razred me je doveo do nervnih slomova još za novu godinu. Ne moj razred, nego vaš obrazovni program. Znate, sa mojim obrazovnim programom je sve bilo u redu, ali nažalost za vašu decu to ne mogu da kažem. Oni će se lepo ponašati, a ja vas za uzvrat molim da im pokažete dužno poštovanje. Ni sama nisam oduševljena što moram sa njima da radim kontrolni. Znate, ovdje niko nije oduševljen. Nije oduševljena, kaže. Eto smisla. Ko je predsjednik? Ja sam predsjednik, Nataša. Ima li odsutnih? Odsutni su Maljar Čuk, Stepanjuk i Josipenko. Moramo nekako da uzmemo odgovor od Germana koje mu je dala Polina. Nek nam je dobaci. Kako da dobaci? Sofija Andrejevna. Slušam te, učeniče. Mogu li da uzmemo od Germana dupli list? A zašto vam treba dupli list? Za kontrolni. Pisat ćemo kontrolni, jel tako? Biće kontrolni, ali ko vam je rekao da će biti pismeni? Drugi razredi su ga već juče pisali pismeno. Šta je bilo u drugim razredima, ne znam, ali znam šta će biti kod Zar nas. niste čuli što on je rekla Aleksandra Jurjevna? Moj sluh je u redu, Aleksandre. Trebalo bi da nam date isti kontrolni kao što je bio i drugim razredima. Održat ću vam isti kontrolni kao u drugim razredima, samo ne pismeno, već na tabli.
Usmeno. Nemate nikakvo pravo na to. Saša, zatvori usta, kako je učitelj rekao, tako će i biti. Nataša? A šta nije u redu, hoćete da sabotirate čas ili šta? Kontrol ne bi trebalo da bude na tabli. Zar ne možeš da odgovoriš, zašto onda uopšte ideš Ti u ovu ozbiljna? školu? Sofija Andrejevna, naš rasad je spreman za kontrolni na tabli. Nataša, veoma mi je drago što ste kao predsednik uspeli da se dogovorite sa svojim drugovima iz razreda. Nataša, se li ti uopšte normalno? Glup je onaj koji se plaši da odgovara na tabli. Dima je dobro radio što je raskinuo s tom. Ti si umišljena budala. Šta? Si bolesna? Šta Nataša? se dešava? Sofija Andrejevna, Saša hoće prvi da izađe na tablu. Neću. Ako se toliko nudite, bit ćete prvi. Izvolite na tablu. Neću na tablu. Ovo nije poziv, Ja Aleksandre. neću na tablu. To je vaš izbor? Da, treba da udržite normalan kontrolni. Ja sam vas čula. A vi to upisujete ocene u Učenik, dnevnik? imaš li neko pitanje? Šta upisujete u dnevnik? Upisujem učeniku Aleksandru jedinicu. mislite? Sljedeći na tablu izlazi Dimitri. Zašto ja? Zato što ste prvi na spisku. Zapravo ja sam drugi na spisku. Devojke će odgovarati posle dečaka, pa vi ste džentlmeni. Kako to veze Hoćeš ima? da odgovaraš ili da ti upišem jedinicu u dnevnik? Hoću. Pa onda izađi na tablu. I što mučiš tablu svojim pogledom? Koji je odgovor? A, pa ovdje je to... Ne čujem odgovor. Tvoj zadatak je da uprostiš ovaj izraz. Imam pravo da razmišljam. Imaš pravo da razmišljaš kada učiš temu, a kada radiš kontrolni moraš da rešiš brzo i tačno. Razumeo. Onda ne znam. Onda zašto si izašao na tablu? Da se blamiraš? Ne, da odgovaram. A ja vidim da se blamiraš. Sedni, dvojka. Zašto ne jedinica? Zato što si smogao hrabrosti da izađeš na tablu i obrukao si se, a obrukao si se sedeći u klupi. Ima li još nekih Požalit ćemo se pitanja? Aleksandri Jurjevni. Na što ćete da se žalite? Na to što niste spremni za kontrolni? Zašto ste uopšte ovdje i zašto niste dali I otkaz? tebi dvojka za kontrolni. A zašto ne jedinica? Saša, zatvori usta, prestani da se raspravljaš sa nastavnicom. Ma gubite se. Aleksandra, izađite iz učionice. Neću da izađem. Izađite iz učionice i dovedite ovde vašu razrednu starešinu. Rekao sam da neću da izađem. Saša, izađi iz učionice i pozovi Aleksandru Jurjevnu. Sofija Andrejevna, mogu li molim vas? Ne može, imamo kontrolni. Samo sam htjela da uzmem kredu. Tražite u drugim razredima. Dobro. Šta? Izvinite, molim vas. Dobro, u redu. Dakle, dok Aleksandar dovodi vašu razrednu, da ne gubimo vreme i da nastavimo kontrolni seme, ti možeš na Ja tablu. neću da izlazim. Odlučio si da napraviš štrajk? Onda i tebi jedinica za današnji kontrolni. Sofija Andrejevna, mogu li da sednem? Može. Hvala. Nataša, jeste li spremni da odgovarate? Da, naravno, Sofija Andrejevna. Izađite na tablu. Totalno je skrenula. Nešto si rekao? Nataša. Izvinite, Sofija Andrejevna. Zapišite jednačinu 2y, zagrada. opet mi je natrpala jedinice. Sofija Andrejevna, zašto ponovo ne možete da nađete zajednički jezik sa učenicima? A u čemu je zapravo problem? Mi sa učenicima radimo kontrolni, oni neće da odgovaraju i sasvim zasluženo dobijaju dvojke i svoje jedinice. Nemate pravo da nam dajete usmeni kontrolni. A zar nećete da kažete razredu i kako se izražavate na času? I ti, Germane, i ostali Aleksandra učenici. Jurjevna, vi dobro znate kako Sofija Andrejevna razgovara sa nama. Mi zaista nismo prvi počeli. Dobro, Nataša, ispričaj šta se desilo. Dima, Saša i Germana zapravo i svi dečaci iz razreda nisu bili spremni za kontrolni. Na primjedbu Sofije Andrejevne odgovarale su joj drsko. Sofija Andrejevna je držala normalan čas. Momci su samo sabotirali pa im je dala odgovarajuće ocene. Ej, jesi li ti normalna? Saša se ponašao odvratno i potpuno bez poštovanja prema celom razredu. Šta? Ona laže. Hvala, Nataša. Ona je se samo ulizuje. Saša! Šta? A? Šta? Požarni alarm, otkud dobro, bez panike, pažljivo skupite svoje stvari, bez panike, ja ću sve saznati. Ne brinite, Je li to alarm? Skupi stvari. bez panike. Kako mislite? Nestajemo, nastavljamo da se pakujemo i bez panike. Jesam li vas zamolila da se ponašate normalno ili Pa ne? to je matematičarka, ona je luda. Aleksandra Jurjevna, ona stvarno nije normalna. Germane, šta se ti javljaš? Vama dečacima stoje same jedinice u dnevniku. Zato što je se nismo ulizivali. Saša! Da li ste prošli onoga koji je uključio alarm? Direktor će pregledati kamere i krivac će sigurno biti pronađen. Iskreno se nadam da vi u tome niste ništa Mi smo bili s umešani. vama u učionici. Od vas se ne zna šta se može očekivati. Aleksandra Jurjevna, stvarno nismo Dobro, bili mi. svi kućama imate tačno 2 dana da popravite A svoje kako da ih ocene. popravimo? Eto, Saša zna kako da ih popravi. Kako to mislite? Upravo to, hajde, brzo kući, danas više nema časova. Hoće li od nas da napravi kao od Nataše na času? Saša, si li glup? Pa šta je ona mislila onda? Šta mislite, ko je upalio alarm? Verovatno su se stariji izezali. Šta? Moji dragi prijatelji,
Svi ste na okupu. Ti? Šta ste ukupali? Idi, odakle si došao? Možda sam baš ovdje išao. Onda nisi na pravom On mjestu. jeste na pravom mestu. Uzela si sve stvari. Pa da. Lep vikend ti želim, Dimonče. Ozbiljno? Jel ona sa kamerom? Ma dajte, verovatno samo da iznervira Dimu. A ako nije, onda je stvarno glupa. Šta ako je on uključio alarm? Ne, on je prenizak, ne bi mogu da dohvati. Dima, ideš li? Ma ne, idite bez mene. Kako hoćeš. Za 3 minuta ću uključiti požarni alarm, počet će evakuacija škole, tako ću vam srušiti kontrolni. Samo pazi, nemoj da me odaš. Jesam uspjela da ti pomognem. Znači ti si uključila? Samo sam htjela da ti pomognem. A zašto? Znaš li uopšte da direktor već traži onoga koji je to uradio? Pa, znači da ću da nagrabusiti kako treba. Jesi li ti ozbiljna? Pa da, baš me briga. Hajde da Kako prošetamo po misliš? parku. Ili idemo zajedno kući. Gdje ti živiš? Pa idemo. Ljudi, ogromno hvala na gledanju. Ako još nisi pretplatio na kanal, obavezno se pretplati. Novi video uskoro stiže. Svima, ćao.